Danas sam spremio AI dresove reprezentacija jugoistočne Evrope. Vrlo zanimljivo zvuči, hajde da vidimo o čemu se radi. 16 reprezentacija, svaka reprezentacija 4 dresa. Prvo imamo futurističke dresove, glasamo sva trojica koji nam je lepši, za domaći teren i za gostujuće. Onda imamo etno dresove, sa etno motivima, tradicionalni. I imamo poslednju kategoriju, viteški srednjevekovni oklop praktično, ali zvaćemo ga dres. Prvi duel, Mađarska i Albanija. Hoćeš jednog? Meni se izuzetno sviđaju mađarski. Iako sam mislio, ja volim crveno-crnu kombinaciju, mislio sam da će mi se albanski svidjeti, ali nije mi ovo nešto. Mađarski su mi tu mnogo moćniji. Znaš šta mi je problem? Ove albanski su mi isti. Ja ne vidim ovdje razliku. Malo drugi je crveni. Jeste, ali iste su boje, a mađarska je više... Jeste, pogotovo rezervni mađarski, jako lep. Dobro. Hoćeš jednog? Mađar. Gulaš. 2 glasa za Mađare, znači ja se tu ne pitam. Idemo sledeći, tradicionalni dresovi Mađarske i Albanije. Ajde da vidimo. Za sad je 1-0 za Mađarsku. Da li imam gulaš na dresu? Ovdje je već Albanija. Ako mene pitaš, i meni iskreno ovdje Albanija lep. Iskreno. Posljednja kategorija je viteški oklop. Viteški oklop. Mađari, iskreno. Albanci mi izgledaju kao neki cosplay koji bi napravili neki klinci da idu tamo na neke viteške sabore, a mađarski mi deluje kao nešto vrlo ozbiljno. Možda bi samo boju slova ovih promenio. Zna se šta je bilo Ugarska, nemojte sad krenemo ovdje o politici. Mađarska, znači, pobeđuje. Mađarska prolazi dalje, idemo. Ajmo sledeći duel. Moldavija-Grčka. Moldova. Kakav muzički duel, jel znaš? Znači, čujete se ovo je ono, Drago Stadin Tej protiv, brate, Elene Paparizovu. Moldavija i Grčka. Grčka. Iskreno. Kalimera, Olimera. A jeste i meni Grčka, iskreno. Grčka. A, okej, ti si za Moldaviju više. Tu se lomim, ali ajde, pošto je Grčka pobednik, onda ja biram Moldaviju. Neka bude da biram Moldaviju. Ajde, može. 1-0 za Grčku. Idemo tradicionalni etno dresovi. Grčka. Realno Grčka, ja mislim. Za plažu, brate, idealno. Znaš, samo mi šešer fali za moj glavu, da ti je giros. Ajmo pro forme da odradimo i ove viteške. Opet Grčka, meni opet Grčka. Moldavija mi deluje tu kao neki Lannisteri. Svakako Grčka pobeđuje na kraju. Epimenom. Crna Gora i Rusija. Rusija. Meni Crna Gora ovde je dobra, baš. Opet igrate na moje sentimente. Ogi presuditi. Jao, teškog srca, ali ipak mi se više Rusija sviđa. Opa! Dobro, 1-0 za Rusiju. Zbog domaćeg dresa, iskreno, ako ovo domaći gore... Da, lepi. Ajmo tradicionalni etno dresovi. Rusija. Pa, brate, ja bih rekao Rusija, jer mi Crna Gora s ovim etno motivima više liče neki Maroko. Tako je, nije mi ovo Crna Gora. I meni Rusija, iskreno ovdje. Rusija, Njegoša. Gusle neki. Pa i da porazmislim. Ajmo pro forme, pošto Rusija svako prolazi dalje, da odradimo i ove. Rusija! Ovo deluje kao nešto što bi, kao print na majici, još da je Putin kao obučen u to nosio svaki prosječan srpski patriot. Ovo bi držao u dnevnoj sobi. Evo primjer. Evo ga, prosječan srpski. Pogledaj kakva, brete. Rusofil. Kakva lepota, iskreno, brete. Jeste ono lep dres. Baš je dobar, iskreno, brete. Oklop. Rusija prolazi dalje. Makedonija i Srbija. Brate, iskreno. Ali meni je ovaj srpski drugi, ovaj plavi, toliko dobar. To je kao ovi sad, kao što ti imaš na sebi sada. Sličan je, samo je još bolji. Znači, ja biram Srbiju samo zbog ovog plavog. Iskreno. Iskreno meni Srbija ovde bolje. Ništa smo Srbija, ali stvarno je bolje. Nemojte nam zameriti, naši prijatelji. 1-0 za Srbiju. Ajmo da pređemo na... Dado topi za nas ne opeva u nekoj pesmi samo. Prelazimo na etno motive. Dado. A ima malo piratskog ćilima na ovom srpskom, a? Pa ima, ali, brate, ja bih rekao ovdje makedonski. I meni isto makedonski bolje. Meni isto makedonski bolje. Srpski mi je malo too much. Previše s toga događa. 1-1. 1-1. Opa! Ne sviđa mi se ova žuta boja. Gdje, na kom? Na makedonskom. Brate, meni baš deluje vintage, kao da je izbledeli, onako stari, zlatni, oklop, Ne pije mi vodu, brate. Brate. Ja biram Srbiju.
Ne sviđa mi se žuta boja. Ja biram Makedoniju, Filip neka presudi. Ste mi uvalili sada. Ljubić Krompir. Sa sve ovim suncem, vidi, sunce se tu uklopilo. Sunce jeste dobro, ali ne mogu da kažem žuta boja. Baš težak zadatak, iskreno. Ja moram kažem Makedonija. Izvinite, ja moram, meni je to što kaže to sunce, malo zlatkasti taj fazon. Srbija mi je neko običan, pretrano. Pa lep je srpski, ali makedonski je stvarno bogatije delo. Jest. Nažalost... Autentičnije, kao da je... Nažalost, opet smo izgubili. Ni ovde ne možemo pobediti. Džabe što vredimo 250 miliona na Transfermarktu. Severna Makedonija, ide dalje! Sledeći duel je Bosna i Slovačka. Kakav duel! Prvo ovi futuristički. Ne. Oba su loša. Oba su loša, ali ako moram da biram ko je po meni manje loš, to je po meni ipak Slovačka. Ja ću izaberem Bosnu, iskreno, ali meni Bosna ja biram Slovačku, iskreno. Previše mi je ovo žuto, bet, iskreno, ono... To su im boje. Oči bi me bolile, bet. O, boga mi, ni jedan ni drugi nisu loši. Ali ovaj put Bosna, ako mene pitaš. Bolje mi je usklađeno sve na bosanskom. Ja bi ipak rekao Slovačka. Jel? Ja ću kažem Bosna, brad. 1-1, a? Meni Bosna super ovo. Bolje mi je usklađeno sve ovo. Dobro, jest, ima više smisla. Ajde, neka bude, jest. Bosna, i odlučujuće. Da vidimo Slovačku, borbu za Helm of Ponor. Slovačka, Fićo. Dalje, bez. Stvarno? Pa vidi, brate. Dalje, pa šta je ovo? Pa ovo levo mi je kao za kapetana Ameriku, a ne za srednji vek. Kako izgleda zlatno. Kao da će skine ove zvezdici da gađe nekog snima. Šurikene, brate. Ajde, Slovačka prolazi dalje. Bosanski ninja ratnici sa šurikenima su ipak morali da odmore. Iz visokog. Iz piramida, bi rekao. Piramida iskače. Sledeći duel je Poljska-Rumunija. Rumunija. Šta, Rumunija? Šta Rumunija ovde? Rumunija izgleda kao onaj bre... Kao osa neka, brate. Znate, meni je Rumunija ovo top. Super Sonic. Idemo etno motivi. Poljska. Meni Rumunija ovde, kako pocepana na sredini nekako. Sve Rumunija, kad bolje pogledam, sviđa mi se ova kombinacija boja, baš je dobra dres. Baš je dobra dres. Oba su dobra, iskreno. Ajmo, 1-1, opet odlučujuća. 1-1. Odlučuje opet viteštvo. Rumunija. Ti ćeš Poljsku uzeti, zašto malo je suptilnije, ali rumunski je duži. Ima mi šorc. Jest, ima i šorc. Znaš, ima veću zaštitu. Poljski izgleda stvarno kao klasičan srednjevekovni na koji je samo nalepljen grb Poljske i Nike znak, što nije loša varijanta, ali rumunski mi stvarno deluje prilično. I meni je rumunski, brate, bolji dosta. Romanija. Rumunija prolazi dalje. Sledeći duel, Slovenija-Ukrajina. Slovenija. Jako mi je lepo, je sve poplavi, iskreno, mada i ova je dobar drugi, Slovenija. Meni Ukrajina, iskreno. Meni Ukrajina, vrati. Dobro. 1-0 za Ukrajinu. Pogledaj ovaj ves, pogledaj ovo je sve reljefno, ovo je prelepo. Etno. Slovenija. Meni Ukrajina i ovde lepše, iskreno. Ima dva grba, vidi ovo. Ima dva grba. Pogledaj ovo cveće, bre, na Ukrajini, čoveč, prelepo. Vidi kako je dobro ovaj Slovenija. Brate. Slovenački, pogledaj ovo, bre. Da, ima dva grba. Iz nekog razloga. Ali ne smijem da prepustim slučaj Ukrajina. Ukrajina i meni, vrati. Hajde imamo viteške. Eviš, ovdje bi Slovenija. Ovdje bi Slovenija predala, ovdje bi pre Slovenija. Ali već je prošla Ukrajina dalje, tako da je bilo samo pro forme. I Ukrajina prolazi dalje, idemo. Hrvatska, Bugarska. Pa da vidimo prvo futurističke. Ne sme bezgrešni, no sme istinski. Kao Lannisteri, pogledajte, grb kao Lannisteri, boje jako zabavne, meni se Bugarska izuzetno sviđa. Hvala ti na tome. Bugarska. Bugarska, pa nije bitno šta ja kažem, Bugarska prolazi, mislim, vodi 1-0. Bugarska vodi 1-0, nećemo da vidimo. Kao neka kipsta lopta mi dela, znaš. Ajde idemo etno dresovi. Više Bugarska. Pa meni, boga mi, Hrvatska ovde bolja malo, vrat. Šarenije mi je nekako. Meni se sviđalo znameno, iskreno. Hrvatska! Hrvatska, 1-1! Odlučuje viteštvo. Koji hrvatski vitez, molim te, me. Kralj Tomislav, Bugarska. Bugarska. Bugarska prolazi dalje. Sledeća faza je četvrtfinale. Prvi duel je Mađarska-Grčka. Kiros protiv Gulaša. Grčka opet. Mađarska. Za mene je Mađarska bolja. Pogledaj ove nijanse. Pogledaj ove tonove.
Nezgodno je. Čekaj, ja sad odlučujem kao ovdje. Ti, Fićo. Iskren da budem Grčka. Grčka. Jeste. Da, Grčka mi je Jeste, malo ajmo lepše. Rezervni dres Mađarske nosio bi ga svaki. Dobar je rezervni dres Mađarske. Pastelni, svaka čast, Jeste. a kombinacija mi je Grčka bolja. Jeste i meni bolja kombinacija. Okej, ajde da vidimo etno dresovi. Grčka. Pa Grčka. A to Grčka je nema. Nema to šta. Nema ovde zbora. Grčki je najlepši od svih, etno, sve ukupno, mislim. Ajde da vidimo ovo treće, čisto da tu odamo ocene, da vidimo da li bi da je Fića presudio vamo ipak. Pa Grčka, iskreno. Mnogo je dobro. Da i meni bi Grčka. Jeste, Grčka pošteno prolazi dalje. Nije pokradeno. Dobro, imaju lepe plavo-bele boje, to svi Baš vole je. da vide. Jeste, I lepo. lepo izgleda ovako na viteškom oklopu, znaš. Mhm. Ne znam Tako što je. se toga nisu setili u srednjem veku. Da bude problema, da ne svi... Zašto budu nije iste, dobro za ne kamuflažu? svi budu Ta isti. plava, brate. Ajmo ako, Grčka prolazi u polufinale, idemo. Sad imamo duel Rusija-Severna Makedonija. Makedonija. Pa, meni je Rusija za početak bolja, Makedonija mi je... Meni je Rusija bolja, Nije ovdje brate, Makedonija iskreno. bolja, ne znam zašto. Ajmo da vidimo etno-tradicionalnu verziju. Sad mi je, brate. Meni Makedonija Meni ovde je lepša. sad Makedonija. I meni. Makedonija, jeste. Makedonija, a? Da. Jeste. 1-1, Smislenije neka. Smislenije. opet odlučuje Viteš. Ma, da, više su mi boje uklopili. Ovaj ruski mi je za dnevnu sobu, ruski, treba nema ove... Ne, meni makedonski. Ma, ruski, pogledaj ovdje. Ja odlučujem Ti, opet. Fićo, Da, ali ovaj- meni makedonski. Ruski je baš za ermitaž, onako kič, Da. a makedonski je za... Izvini, ali Aleksandar Ruski. Veliki, zamisli Aleksandra Velikog u ovom To je to. makedonskom. Romanović. ne. Ruski je toliko dobar, izvini. Meni ovaj ruski tako moćan, brat. Ovo je posljednji Romanović. Moćan. Kao kralj da ga nosi. Pogledaj ovo, brat. Ja ti Ovo mi je za kralja. Pa za dnevnu sobu. Da. To je za cara. Ali Rusija ide u polufinale. Kakav, pravoslavni. Dve pravoslavne države. Kakav. Da. Slovačka, Rumunija. Za mene je ovo u ovom trenutku cripple fight. U odnosu na ostale... Ali meni je Rumunija opet, iskreno. Ovaj ne mogu je crveni Slovački. Derbi začelja. Pa meni se rumunski ne sviđa. Izgleda mi kao Wolverine onaj da nosi, brate. Nije ni Sonic više, bez. Sad nije ni Sonic, sad je Wolverine, brate. Tako da Slovačka, ako mene pitaš. Rumunija? Ti si rekao Rumunija? Da. Pa brate, meni Slovačka bolje. Dobro. Iskreno mi je Pa bolje. 1:0. Iskreno mi je Iskreno bolje. 1:0. Idemo na etno varijantu. Pa Rumunija, pa stvarno je dobar, Pa, iskreno. brate, Iskreno, baš je dobar Rumunski. meni je slovački ovdje jako lepo uklop. Meni je rumunski bolji, iskreno. Mnogo, brate. Rumunija. Mnogo mi je bolji Rumunija. rumunski. Rumunija. Znači 1-1. 1-1. Joj, neko od ovih će prođu u polufinale. Najednom ga na... I ajmo konačno I ajmo. viteški. I ajmo. Cela diskoteka. Slovačka, brate. Slovačka. Easy. Slovačka. Slovačka, lako. Slovačka, brate, prolazi dalje. Ne može ovaj bumbarski Da, rumunski ne može, dres, brate, iskreno. Ovaj drugi oklop. Bumbarski. Pa jeste, brate, bumbarski. Stršljen. Stršljen, spašen. Slovačka je prošla dalje. Idemo, polufinale. Sljedeći duel je Ukrajina-Bugarska. Tako je, bre. Vrlo interesantan duel. Pa Bugari. Ukrajina, ovo bi Poseidon lično nosio ove ukrajinske dresove Ja sa mislim sve ovim isto. trozupcem. Dobro. Tako, ja bi ukrajinski izabrao ovo Dobro, svakako. ajde, ljubi mi Poseidona, brate, šta da ti kažem. Kakav, brate. Kakav, brate, u... Ne znam što to Ukrajina, znači brate, tebe. ono, vidi kakav bugarski dres, brate. Okej, Bugari ajmo su čudo. etno. O, brate, bugarsko. Pa kakva je ovo prava boja, brate, Ukrajine? Samo mi reci. Na što ovo liči, brate? Izvini, nije to... Meni sviđa ovo cveće na ukrajinskom, moram Brate, priznati. previše je kontrast između plave i cveća, brate. Ne, Pa kad je zastava I šta je s žuta ovim i crvenim plava? slojima, brate? Ne vidi se pola slova, brate. Ja glasam za Ukrajinu. Ti Veljko. A bugarska, nema šta. Zbog slova, ako ništa, zbog toga što ova crvena slava... Neka bude... Ma ne, ipak moram Ukrajinu, ne mogu, bolje. Bravo, Bolje. i meni bolje, brate. Ja ovdje ukrajinski boj, a? A bugarski? Pa bugarski je ovdje Bugarski. bolje. Meni je ovdje bugarski bolje. Iskreno i meni bugarski. Isto. Ali Ukrajina je prošla dalje, pa je Ali prošla Ukrajina je dalje. prošla dalje. Dobili ste me na plaćeno za okruživanje listića tamo ovdje. Dobro. Ajmo, polufinale. Ukrajina vrlo, prolazi u vrlo polufinale. dinamično. Prvi duel polufinala. Grčka, Rusija, pravoslavno polufinale. Sad je tek prost izbor da je Grčka bolja. Meni je Rusija, meni je prvi dres Rusije jako Ali lep. drugi dres Rusije je krš. Baš je loš. Kakav je ovo kaki bojan? Šta je ovo, brate? Što je povezano s nečim plavim, brate?
Ja bih rekao Grčka ovde, iskreno. Meni je beli grb Rusije baš upečatljiv. Ja ću kažem Grčka. Znači, Grčka vodi 1-0 u prvom polufinalu. 1-0 i mislim da je sada onda sve jasno. Pa pazi. Jer ovaj etno dres... Grčke je bukvalno poezija. Etno dres Grčke je bukvalno poezija i mislim da mu niko ne može parirati. Istina. Gde ima da se kupi? Ćemo da radimo meč. Može. Može. Pišite u komentarima. Ej, Jel like. Jel želite da uradimo ovakav dres? Like, share, subscribe. Meni ovde ruski bolji ruski, mi mogu. iskreno. Meni je grčki, NPR. Svakako Grčka prolazi dalje, Nema veze tako mnogo, da... Tako da... Grčka je prvi finalista. Drugo polufinale, Slovačka, Ukrajina. Prvo, odmah moram da kažem da ne znam kako je Slovačka uopšte došla do polufinala. Iskreno, da, bre, Slažem se, iskreno. ukrajinski, evo sad Imala je lakši žreb. Lakši žreb, jeste. Vruća kuglica. Ukrajina je ovde po meni. Ukrajina. Isto. Ukrajina. Nemaš se pored. Ukrajina. Ajmo da imamo etno Ono mi motivi. je što Slovačka dres kao neki umbro koji radi, ovo mi je kao neki preoz. Ajmo etno dres. Slovački. Vidiš, lep je slovački Slovački, ovde etno kažem, dres, lep je, lep je. Imaju nešto oni. Ima. Ja bih rekao slovački. Slovački. Ja bih rekao Ukrajina. Ne, Slovačka. Dobro. Pa da li će neočekivano van svih predikcija... Ja ću odmah da kažem Ukrajina, zašto mi je vrh da bude zlatan oklop, ne znam zašto. Meni se sviđa ukrajinski oklop, iskreno. Ja bih rekao Slovačka, ali ako vi kažete Ukrajina... Ukrajina prolazi dalje! Nije mi standarda nekako, sviđa. Jes, i meni isto. Nijedan nije ovakav. Takav eurovizijski duel. I opet! Evo vidi. Da, onaj Sakis protiv Ruslane. Ne, Lena Paparizou, nemoj gledati. Nemoj da mi uzmeš to zadovoljstvo. Ajmo, Grčka i Ukrajina u finalu. Dozvolite mi. Od početka nisam fan dresa prvog ni drugog, odnosno futurističkog Grčke, tako da za mene Ukrajina ubedljivo ovde lepša. Ja imam neku lepotu u ovoj Grčkoj. I ja moram da izaberem opet Grčku. Mnogo mi se sviđa. Od svih mi je najlepša. Ja ću da presudim. Puno zavisi od tebe. Ja ću da kažem ovog puta Ukrajina. Ukrajina, meni se sviđa ovaj dres plavičasti, dole mi je, ne znam. Meni i žuti. Ajmo dalje. I žuti mi je super, ali nekako mi je specifičan ovaj plavičasti. Daj etno. Ajmo dalje, ajmo etno dresovi grčki. Vadi meč. Pa etno se ne pita. Etno se ne pita. Pogledajte. Ne pita Imam se. jedno kolo sad iskreno, ali sad se tek ne pita. Grčka je ovde, samo na da. bazi ovoga može da osvoji. Mislim da je jasno. Grčka je 1-1. Da. 1-1 ulazimo u produžetke. I Bukvalno. odlučujući dres. Jebote. Grčka ili Ukrajina? Ja prednost dajem Grčkoj. A ja ću kažem Ukrajina. I da pustim Ogija da presudi. Nek njega pljuju u Zameri komentarima. se kome treba. Ja mogu zamislim, opet ponavljam, mog dragog Aleksandra Velikog u dresu Grčke, jer je on bio Grk, a ne Makedonac. Grčka je pobedila! Bravo, svaka čast! I dozvolite za kraj grčki etno dres je stvarno... Jeste. Pišite nam u komentarima da li se slažete na kraju sa rezultatom, koji je vama najlepši dres i da li da izradimo grčki etno dres. Realno, ja mislim da bismo trebali. Podelimo bar 3 komada za verne pratioce. Tako je.